kada gubiš fokus, korak nazad za korak napred. Umiri se. Zatvori oči. Duboko udahni svetlo, a izdahom oslobodi nemir, pritisak, distrakcije. Udah svetla i izdah nemira. Hodaš plažom. Blag sunčan dan. Korak za korakom more ti miluje stopala. Nema nikoga, nema ničega. Ti i bistrina blagog sunčanog dana. Ispred tebe u pesku ispisuje se niz reči. Šta je važno? Zašto je važno? Do kada je važno? Kratke poruke, jasne, duboke, jezikom koji samo ti razumeš i čitaš u sebi. Sve drugo odnosi vetar. Odlučno i nepokolebljivo ostaje samo ono što je važno. Duboko udahni i vrhovima prstiju protrljaj oči. Otvori ih. Uzmi olovku i papir i piši. Znaš šta da pišeš. Sve znaš. To je ono čemu treba sada pažnju da daš. Ostalo je kao pesak odneo vetar. Neka tako bude i tako jeste.